I u 2023. godini nastavili smo da tragamo za atmosferom, bojama, ukusima i mirisima festivala Panađura i Jada koje se organizuju širom Srbije i predstavljamo njene lepote i raznolikosti. U ovom novogodišnjem specijalu prošetit ćemo skadarlijskom kaldrmom, otputovati na balkanski Tibet i splavariti Drinom. Kako izgledao početak letnje turističke sezone u najpoznatijoj Beogradskoj Bojanskoj četvrti, ulici koja dodaje život godinama, a onda nas natera da zaboravimo na njih u prvoj priči. Kolektivno venčanje u Beogradu, a mi evo, kao što bi rekli, danas otvaramo specijalno turističku sezonu u Skadarliji. Vi sami vidite kako je ovo vreme danas, što bi rekli, jedan sa juga je pre neki dan zvao kontrolu leta. Pa pita, alo, bili ste ovi iz kontrolu leta? Kaže, jesmo. Pa što bre ne kontrolišete ovo leto, aman bre, pobi nas ova kiša. E sad, mi smo u toj borbi uspeli ono da nađemo malu rupu, da nas da otvorimo, svečano podignemo ovu zastavu. I zato, po starom dobrom običaju, pozivam našeg skadarlijskog dobošara, koji je danas bez doboša. Znate, bile su velike vode, pa se nakvasio doboš, tako da nije više u funkciji, ali će vas pozdraviti kodeksom Skadarlije. I počujte vi iz Beogradske avlije kako se ima vladati u sred Skadarlije. Prilikom promenade i večernje seanse na ulici se pevaju isključivo romanse. A u restoranu, kad se oči žare, izvorne narodne i srpske gradske stare. Uz gurmanluke razno i dobro pečenje, zabranjeno je koristiti jako ozvučenje. Uz harmonike, klarineta i prima, mogu se koristiti i instrumenti od lima. U momentu kad se dragi gosti prime, poželjno imati prikladne kostime. Konobar, šef sale ili neko treći na dva jezika mora nešto reći. Da li samo welcome ili neku reč dami, u svakom restoranu odlučit će sam. U jelovniku mora biti dobre hrane, inspirativne za strance i domaće gurme. Čujte i počujte vi iz Beogradske nahije, ovo nije mesto za razne kabadahije. Zabranjeno parkirati sve prevozne tipove, zaprežna kola, limuzine, džipove. Jer u pešačkoj zoni mora biti mira. Mnogo lepog cveća, slika, suvenira. Pa kad se pije špricer kraj develog vlada, Anušić. Jo, meni prič. Da ne veruje čovek da je u sred grada. Čujte i počujte, carevi i paše, to će biti izgled Skadarlije naše. Gotovo. Jakšić počela danas, obratila se danas gostima Skadarlije jednom zanimljivom anegdotom, kad je jedan gost ceo kafanu i rekao, ima li šta bolje od pune čaše vina, odnosno pune čaše? Iz drugog kraja kafane čuo se odgovor, ima prijatelju, ima puna flaša. Pa čekaju vas pune čaše flaše po Skadarliji, a davno je Jovan Jovanović Zmaj zabeleži ovako. Gde je bola, gde je jada, pesma blaži. Gde se klone, gde se pada, pesma snaži. Gde su ljudi dobre ćudi, pesma sori. Što ne možeš drugče reći, pesma zbori. Gde utehe nema druge, pesma stiže. Gde sumnja sve obori, pesma diže.
pesma nas je održala, njoj si hvala. Davno beše, sjećam se ja, kad u mom prvi glas sjao, kad si meni znao reći, draga priče mi sliči, ne da da sam ugledi maj. Kad si meni znao reći, draga priče mi sliči, ne da da sam ugledi maj. Koje god nas muke, muče, brige, tište, Skadarlija, to je naše lečilište, a najbolje od ljubavnih leči jada. Vi znate dalje, Skadarlija, duša, dama, Beograd. Koliko ste vi noći ovde izbrojali u Skadarliji? Puno noći, ali prosto nikad dovoljno. Skadarlija je svake večeri nova i čini mi se lepša i lepša, interesantnija, drugačija, prosto je neiscrpna. Mislim da je Skadarlija blago ovog grada i sve one uspomene koje ona čuva, pa to se ne može ni prepričati, ni napisati o tome, ni to je zaista naše bogatstvo. Evo, ovde su zaista stolovali mnogi glumci, pesnici i kažu još kad je ukinut Dardaneli, to je bilo utočište boema, umetnika, intelektualaca. Da li su danas, koliko su danas glumci u Skadarliji? Mogu i sebi da priušte Skadarliju? Pa ređe su u Skadarliji, ili su negde po gradu, oko grada nekim poslom, ili koriste priliku da se odmore ako uspeju, tako da ih manje ima u Skadarliji. Pojavi se neko od njih, ali ređe. Uglavnom se danas u Skadarliji slavi. Slave se rođendani, godišnjice, veridbe, krštenja. Ima li svadba u Skadarliji? Ima. Evo, danas smo bili na kolektivu. Ima. Kolektivo venčanje je bilo ovde. Divno je videti sve te srećne ljude. Ima čak i venčanja, čak i prosidbe. Ja sam učestvovala u par prosidbi, sigurno desetak prosidbi u Skadarliji, gde čitava kafana aplaudira i gde ja kažem uvodni stih i mladoženja klekne i ponudi prsten svojoj dami i to je nešto lepo. Onda pola kafane sa suzama u očima, svi čestitaju i tako jedno opšte veselje nastane. Evo, dobro, vi ste zapamtili mnoge te skadarlijske noći i jutra, ono, da li si ovdašnji, da li si noćašnji ili jutrašnji. Ko je najveći boem skadarlijski danas? Pa Toma je jedan od najvećih boema. Tu je Bata Jovanović koji je napisao i stihove o Skadarliji. Napisao je stihove o piću koje ja vrlo rado govorim. Kaže ovako: jedino sam normalan kad sam pijan. Tada sve stavljam na svoje mesto i sebe tu vidim ovakvog nikakvog postavljenog na kraljevski presto. S tog prestola moć mi je velika. Ljude vajam po sobstvenoj želji, oko mene lepota i sreća. Prijatelji hrle prema meni, ali prođe magija vina spasitelja. Ostavi me ko neverna žena. Tuga prožme celo moje biće, jer sreća svakog nesrećnika traje samo dok deluje piće. Svaki godine nam je i Darija tu da nam ulepša ovu sezonu. Darija, koliko sad imaš godina? Upoznali smo se pre dve godine. 9,5 godina. 9,5. Kako se tebi sviđa Skadarlija? Šta ti kažeš? Pa, u Skadarliji je meni najlepša moja mama. Bravo! A druga omiljena stvar mi je muzika. I da, jednom si, bila u jednom, prodavala si neki nakit, ja se sećam da sam kupila jednom ogrlicu jednu koju si ti prodavala ovde sa... Da. S kim si prodavala? Sa jednom maminom poznanicom. Sa maminom prijateljicom. Sedam gora i sedam mora, Baškari se, Balkanski Tibet, Srpski Sibir, koji je krajem juna goreo pod jakim pešterskim suncem. Baš tada smo se mi nameračili na živopisni uvac i beloglavog supa, zenicu u oku neba. Prisustvovali prodaji ovna od 1000 evra i upoznali najnežnije divove u svetu konja koji napadaju Ginisovu knjigu rekorda.
Prilika je da se obiđe tradicionalni sajam poljoprivrede 18. po redu u organizaciji Sjeničke opštine uz podršku Ministarstva poljoprivrede. Ovde se organizuje tradicionalna izložba sitne i krupne stoke, mesa i mlečnih proizvoda, zatim poljoprivredne mehanizacije. Pa da pitamo domaćine koji su izložili, pošto je ovde ovčarstvo zaštitni znak ovog kraja, gospodin Nusret iz sela Četluk, jedan od najvećih stočara i ovčara u ovom kraju. Jeste. Godinama, decenijama na sajmu. 80 godina. Na sajmu 2004. godine sam osvojio prvo mesto. Na sajmu u Novom Sadu. Koliko grla ste danas došli? Sa pet. Sa pet grla. Koja je to? To je sjenička rasa. To je sjenička rasa. Ja sam to gajio, 80 godina imam. Ja mislim, nikad to sto bez ovaca nijesam. Jel da? Imam 720. 720? Kažu inače da se ovčar nikad ne pita za broj grla. Nikad se ne pita. Treba da se gleda. Više smo potrošili žita na ovu godinu. Kakva je ova godina bila? Kako ste se izborili? Jeste uspjeli da ih ishranite? Pa teška je bila godina. Mi smo plaćali kilo ječma 45 dinara. 45 dinara, teško je bilo. Ono, sve subvencije što smo uzeli, mi smo morali da dademo za... Za stočnu hranu. Ja pola Srbije sam dao ženske jagnadi, pola Srbije sam od moje ovaca uzelo. Recite nam kolika je plodnost vaše ovce i koje su njene glavne karakteristike sjeničke ovce, koja ovde zaštitni znak? Pa znači ti ona mora da podnese temperaturu do 40°C. E, najveći problem da se zaštiti od hladnoće. Pa to je glavno. Spasava je runo dobro, jel da? Pa ja, a imam 3 tone vone, nema kom da je prodam. Jel da, kad ste ih ušišali? Nije, sad počinjemo oko Petrovu nedešnje. Tek ćete ih ošišati? Tek. Pa dobro, kreću vrućine, moraju malo da se oslobode više. Mora da se oslobode. Znači, vunu neće niko? Niko neće. E, kolika je njena plodnost? Koliko bude jaganjaca za godinu? Evo što ti kažem ja koliko. Mene se po 2 puta jagnu godišnje. Ovo ti je prava senička ruda. Vidiš? Vidiš? Ovo je još... A ovan, on je lepo zavio ovaj rog. Gleda ti ovo. E, ovo što ti moraš da procijeniš po ovim debelijim rogovima, vidiš? Koliko košta ovaj ovan? Traži neko da kupi ovan? Pa ja sam dao u tornik jednoga 700 eura. Jel da? 700 eura. Koji inače, to su najskuplji, jel da, ili ima i skupljih? Vala, ja. Dok li ide ta cena za ovna? Koliko se plaća dobar ovan? Pa sve zavisi. Ne žale ljudi novce? Ne žali. Ja sam plaćao, ako bi umeračio dobro jagne, ja ne bi žalio do 500-600 eura jagne da plati. A jaganci koliko idu? Koja je cena po kilogramu? Pa jaganci ja sam davao po 3,5 eura. Samo ima još 350. Jel vam pokriva ta cena vaša proizvodna troška? Jo, da ti kažem ja. Tu su troškovi, ja imam u kuću 14 članova. 14 članova. Koliko je to generacija? A? Koliko je generacija kod vas u kući? 3, 4? 14 članova. Ko je najstariji? Najstariji ja. Pa 3 sina, pa 2 snahe. Pa sedmor unučadi, pa sad sam unuka uženio i hoću svadbu oko voda, sad 18. ovoga idućeg mjeseca imam svadbu, zvao sam 500 zvanica. Gde se pravi svadba? U Vesnu, u Senicu. E pa nek mu je sa srećom, hvala vam. Hvala, zdravo bila, da voda 100 godina da mi živite. Previše je. Obraćam se tebe, Suljo, slušaj me. Ovoga ovne ću ja da prodam. Ti si rekao 1200, ili tako? Ja, mogu li ja da kažem jednu cijenu? E, hvala ti za to. A ti isto, ja mislim da nećeš pregovorit, nego ćeš da ga uzmeš. Pošto si ti naš odivić i mi smo ti svi da iđe izrasna. Yes. I neka vi je hajrni. Za 1000 evri. 1000 evri, neka je... Evo, odma isplata. I ne može, i mogu da kažem samo ovaj jednu stvar. Konačna isplata će biti. Seme ne može da bude skupo nikad, a ovo je pravo seme sjeničke ovce. Nije skupo ili jeste? Nije skupo. Nije skupo. Dobro, vratit ću njemu ovaj...
da to dođemo. Koliko je kilograma težak? Koliko je težak ovan? Pa ja mislim jedno 160 kila. I pet. 165? 5 kila, jes. Sjenička aras. Čisto sjenička. Jes. Sjeniška, jes. Puni par. Hvala, bravo. Evo ti pare, Suljo. Neka vi hajde sretno. Odakle ste vi? Mi smo iz Rasne. Odakle? Iz sela Rasne. Rasna? Jeste, Peštarska Adica Rasna. Koliko vi imate ovaca? Mada kažu da ne pita se nikad čobanina za veličinu stada. Koliko je vaša? Pa ne pita se ova. Koliko je grla? Ima jednu 65 da plodi. Jel tako? Jeste. Hoće li uspjeti? Hoće, 100%. A ko Bog da to? Jel da, koliko je sad? Biće i dvojke i trojke. Koliko li je sad? On je drugomarkajnik, kako se... Jes, drugo markanje, jes sad da mu bude prošle godine. Pa dobro, znači šta, jedan ovan dobar znači mnogo, jel tako? Pa... Koliko često morate da ga menjate? Pa znaš kako, vreme? Neko može i više, u ovome kraju je najbolji bio proizvođač Petko Milević iz Brnice. I mene je on lično rekao, kaže da ima boljeg semena od njegovog semena, kaže Petko bi ga kupio i promijenio, ali nema boljeg semena. Ja. Od njegovog semena je bilo. I on je preporodio Crnu Goru. U Crnu Goru je bila najslabša stoka u regionu, dok le nisu uzeli ovnove Petkovi. To je posljednje naglo preporodio. Jer ovan 160-170 kila od dve godine, pa on mora da je dobar i klasičan. Došao je beloglavi sup, čuo je da pričamo o njemu i pozvao nas je ovdje u njegovu dnevnu sobu da nam ispriča svoju priču. Kako je od 7 supova došlo do jedne kolonije? Od koliko sada ih ima? Pa sada Sapko. Ih ima preko 500 jedinki. Samim sistemom zaštite, specijalni rezervat prirode Uvac je uspeo da to nekako njihovu brojnost povrati na najveći mogući nivo, tako da sad imamo jednu od najvećih kolonija u ovom delu Evrope. Kada je tek počeo taj sistem zaštite, bilo je svega nekoliko jedinki da bi sada došli do te impozantne brojke i upravo sam sistem zaštite i njihovo hranjenje na hranilištima koje se nalaze ovdje u neposrednoj blizini. Došli smo do te brojke da se pre trovale divlje životinje, vukovi da ne bi upadali u stada, a sam taj proces posle hranjenja, beloglavi supovi kad bi jeli, oni bi se trovali. Sad je to smanjeno na minimum, čak što više nema više toga i otuda, dakle, beloglavi supovi, ali naravno i sve ostale ptice koje su pronašle mir upravo na ovom području i krenule da se razmnožavaju. Imamo razne čaplje i mnoge druge ptice. Dokle seže pogled sa ovog Vidikovca? Pa pazite, pogled seže, ja najviše volim da kažem u daljinu, jer svaki deo ovde do Vidikovca je sam Vidikovac po sebi, pa možete meandre vidjeti iz različitih perspektiva, što je naravno doživljaj za svakog čoveka koji dođe ovde. Ovdje se vidi Javor i jadovnik se vidi upravo sa jadovnik se baš onako vidi jer je on malo sa druge strane. Preko puta se nalazi Vidikovac, ledeni Vidikovac, odnosno veliki vrh i ledena pećina koja se vidi sa same ove platforme. Naravno, pećina je dozvoljena za posete. Na Drini, ali je samo jedna najstarija i najmasovnija. Ove godine je organizovana 29. put u Bajnoj Bašti i krunisana je prethodnih godina kao najuspešnija srpska turistička manifestacija. Kako smo se ove godine proveli na splavarenju od Perućca do Rogačice na najvećoj evropskoj i svetskoj žurci na vodi, pa i okupali u trećoj priči? Ajde.
ni ovoj na noći nije uplašila hiljade splavara koji su se spustili danas u ogromnom broju ovde do Perućca. Valja osedlati, zauzeti, ispraviti Drinu, jer sve su Drine ovog sveta krive. Nikada se one neće potpuno ispraviti i nikada ne treba prestati da ih ispravljamo, a i kada bi je ispravili, to više ne bi bilo to. Nikada ne treba prestati da ih ispravimo, ali mislim ako bi ovo ispravili, da bismo grdno pogrešili. Tako je, tako. I sami vidite da je ovo najveći karneval na vodi u ovom delu Evrope. U ovom delu, u celoj Evropi, na celom svetu. Slažem se, imamo preko 15.000 ljudi na vodi, oko 1.500 plovila. Pogledajte koliko je osmeha, koliko mladih ljudi, koliko veselih ljudi. Svi smo isti, svi smo jednaki. Došli smo da uživamo danas na Drini, ujedno i da vodimo računa o ekologiji i o bezbednosti da bi Drinu vratili onako, da bi nam ona ostala se vratila. Ostala ovako lepa. Tako je. Brza je, boga mi, koliko vidim, ne šali se Drina? Ne, ne, Drina je opasna i jaka reka, ali taj bezbednosti aspekt smo podigli na najviši nivo. Imamo preko 50 ljudi koji se na vodi bave tim delom. Evo, pričajte nam malo, koliko traje regata? Koliko treba vremena od Perućca do Rogačice da se pređe taj spust? Koliko to dugo traje to uživanje? Dužina spusta je 25 km, u 11 sati je start regate, već negde oko pola tri pristižu prvi na cilj. Tako da, znači, to je nekih, ajde da kažemo, 4 sata. Kako se vraćamo? Organizovan je prevoz, autobusi koji prevoze sa cilja, odnosno od Rogačice do Bajne Bašte, odnosno do Perućca, koji ostavi automobil u Perućcu. Evo, s obzirom da je 29. po redu, Da li je ovo možda najposećenija do sada ili je bilo možda i još i masovnijih? Vidite, mi više ne pratimo brojke, ne vodimo brigu o tome jer iz godine u godinu sve je više posetilaca, tako da verujemo da će naredna 30. jubilana pomeriti sve rekorde. Evo, dobro, vidimo se na reci. Ima li dovoljno splavova za ovoliko ljudi? To me brine. Ima dovoljno splavova, ali ipak uvek se traži čamac više. I krevet više. Kad su ljudi došli ovde već nekoliko dana, borave, manifestacija traje 3-4 dana. Drinska regata je otvorena Bašta bazarom u sredu i zatvara se sutra u nedelju. Dobro, ništa, ajde da vidimo gde ćemo se smestiti i kako ćemo da ovo sve zabeležimo. Ovo je nemoguća misija. Društvo je i sa svih strana. Mi smo garda. Garda? Kakva garda? Gardijska brigada. E, bravo. E, imate li mesta u čamcu? Koliko će vas biti? Imamo, ovo je već 7. godina, tradicionalna, sve je okej, sve je pod kontrolom, znači nema zezanja, spremni smo kao... Ozbiljni ste, imate mnogo frižidera. Imamo, da. Vidi se po tom. To je kisela voda. Pa čekajte, ovaj labud, je li ovo vaše? Nije. Momci, molim vas. Ovdje smo mi, evo, narandžasti ovdje. Ha, dobro. Biće, znači, koji put, rekao ste? Sedmi. Kako je, kako se iskustva radnih godina? Ma, uvijek, zezanje, već, da. Jeste, super. Čemu je glavna fora sa ovom? Nema nikakve. Ne, samo se sretnemo, družimo se i zezanje, non stop. Pozitivna energija. I nekad bilo više ljudi ili je ovo standardno ovako? Pa to ćemo da vidimo šta novine kažu kad budu prebrojali čamce i broj posetilaca. Izgleda će mnogi ostati bez prevoza. Čini mi se da nema dovoljno čamaca za ovoliki broj ljudi. Evo i mi pokušavamo da nađemo. Možda ne znam da li imaju kod ovog labuda mesta za nas troje, ali nadam se da ćemo se snaći. Malo smo izgleda okasnili. Koliko će biti ovde putnika? Troje. Samo troje, to je bezbedno za troje, više ne sme. Pa ne bi bilo preporučeno. Nije suviše mali čamac za Drinu, možda je suviše brza Drina za ovaj. Pa nije, taman. Moći će da se izborim. Za troje, taman. Gde su vam gajbe, pića? Nema. Tu su, imamo još tri čamca. Biće razmena. Biće nas baš dosta. Ekipa u ljubičnosti majicama, čiji je ovo logo?
To je logo firme Standard Trade iz Beograda. A, Beograđani, došli koji put na Drinu, na regatu? Ne brojimo više, tu smo svake godine. Evo, što je ovde najlepše za vas? Druženje, atmosfera, pićence, hladna Drina. Vi imate više iskustva, koliko ste vi godina? Ja sam jedno 15 godina ovde i vraćam se iz godine u godinu. I šta vas stalno vraća? Prvo ovo treba doživeti, mislim. Da nije malo prevelika gužva? Ne, zašto? Nije, ovo je Kopakabana srpska, rekla bi. Ne, ovo je mogla reći jedinstveno nešto što se dešava u Srbiji. Neverovatno je nešto, stvarno. Pozitivno što je najvažnije, pozitivno. Jel možete da procenite koliko je ljudi? Evo, i vi ste i ljubičaste majice. Ono je oko 30.000 ima sigurno. Moga bi... Da. I više. Možda i više. Ima dosta, zaista. Eto, gde se odseli inače? U dve lipe. Dve lipe, a dobro, kod kućice na Drini. Ako postoji takmičenje, ne znam da su organizovali takmičenje za najmanji čamac, vi ste izgleda pobednici. E, i najmanji čamac i najveće budale. Čekajte, je li ovo za jednu osobu ili za dve? Pa, za dve, molim vas, lepo, 190 kila. Za dve? Šta zna Kine, šta je 200 kila? Koliko imate vi kilograma? Ja imam možda 80 i on ima jedno 110. A vi? Stotina kilograma. Bezbedni? Pa vidjet ćemo. Da budemo uši. Samo da plivamo. Ekipom iz Valjeva izboksovali ovaj čamac, nadam se da će biti dovoljno veliki za nas šestoro. Nek nam je Bogu pomoći. Evo su baklje. Našli smo društvo Valjevce. Dakle ste? Valjevci, Valjevo. Doduše, ja sam živeo u Bašti, ove moje kolege, oni su iz Valjeva, dečaci. Evo, vi ste malo što su uspeli, okupali su vas. Hvala, mislim, Drina je jako prijatna danas i juče je bila jako lepa voda. Malo ste se osvežili, svi smo znojeni. Ipak je možda šok za organizam. Kažu da je 10 stepeni. Pa 15-ak otprilike. Otprilike je 15-ak stepeni voda. Temperatura voda je oko 15 stepeni. I jako je prijatno. Koji ste put vi na Drini, na Drinska regata? Pa možda 15-ti, 16-ti put. Dugo nisam bio, u prethodnih možda 5-6 godina nisam dolazio na regatu. Ali ovo je jako lep doživljaj. Koliko traje vožnja? Vožnja traje oko 4 sata, otprilike ova baštanska glavna, ova regata najveća, ona traje oko 4 sata. Puno je bakljade, ovde vidim puno je baklje, osjeća se neki miris. Šta je to, dakle dolaze ovi miris? Pa, to su neki čobani budale. Jel da? E dobro, neki su obezbedili, boga mi, i ovde nastrešnice, da znam da će neko prosence da se okrene na vodi. Jako lepo. Za 4 sata moglo bi. Ne znam da li ste snimili sam početak, na početku su krenule ove skele, tradicionalno, bilo je tu, ja mislim, 4-5 ovih skela pravih. Inače, Drinska regata je nastala tako što su ljudi prevozili drva niz Drinu i spuštali se, tad nije doduše ni jezero nije bilo, to je bilo nekih 50-ih godina. Možda i mnogo ranije, u spomen na te drevne drinske splavare koji su praktično tako obezbeđivali opstanak ljudima u ovom kraju. Jest. Eto, pričat ćemo još usput, samo se namestimo da uhvatimo ravnotežu. Reka Godina, dugačka je 365 metara, zato se zove Godina. Velika turistička atrakcija, Per. Čista voda, Memedović je tu malte ne svaki dan, ja sam ga viđao. Evo, mislim... Velika atrakcija turistička. Reči ne trebaju, ovo je, mislim, jedna prirodna lepota gde je fenomenalno, lep. Nema Neka slika govori. Odakle ekipa? Iz Krupnja. Krupanj, pa dobro. Filipa, onog boksera. Znamo. To je moj drug. Jeste, ovo je Agrotel. Mi smo poljoprivrednici iz Krupnja, Rađevina. Odlično, onda dolazimo kod vas da vas, da uzmemo kontakte, da napravimo emisiju Srpski domaćin. Jo, čini mi se da ovaj čabanc malo i propušta. Srpski domaćin je od nas. Nema veće.
Nema, znači najjači smo domaćini, poljoprivredom se bavimo i tako to. Malina, kupina. Kakva je cena kupina ove godine? Šta će biti? Loše, loše. 100-120 dinara, loše. Cena je malo loša. Biće bolje, biće bolje. Šta vam znači ovo druženje ove nedelje na regati? Ovo nam znači sve kako se zove. Ovo je jednom u godini, ovo je život, ovo je drugarstvo. Ovo je život. Drina je život, spaja dve bratske zemlje, Republiku Srpsku i nas. Valjevac, inače trener bokserski? Trener sam boksa već od 2004. godine. Bogu hvala, ovde sam u Bajinoj Bašti otvorio jedan klub. I bokserski kickboks. Na Ubu sam isto otvorio od 2010. godine kickboks klub Soko, koji jako lepo radi, takmiče se po Evropi, Bogu hvala vidim. U Bratuncu sam od 2015. živeo i otvorio sam jedan klub odakle je potekla i ta Sara Ćirković, šampion Evrope i sveta prošlogodišnji. Inače, kuriozitet tog kluba je inače da smo napravili najmlađeg bokserskog sudiju na svetu, što je jako zanimljivo, jedna devojčica Emilija Perić, najmlađi bokserski sudija na svetu iz Bratunca, ako vas neko pita. E pa dobro. Inače, ovaj kraj je jako zanimljiv. Ljudi su živi, sposobni, deca su sposobna, ne koriste toliko telefone. Fizički aktivni imaju. Aktivni fizički, tako je. Jako je lepo raditi sa takvom decom. Oni su toliko radoznali da vide novu vežbu, da probaju, recimo u velikim gradovima, mislim ja i Valjevo smatram gde živim, jel trenutno smatram većim gradom, tu deca bodu telefone, internet, manje ih zanima taj neki... Koliko Drina pruža mogućnosti za sportove na vodi? Oh. Ko je sve, mislim, znamo li postoji rafting na Tari na Drini i nema raftinga, jel da? Pa, vi da provedete ovde, recimo, nedelju dana, vi bi upoznali ljude koji su svakodnevno na Drini, koji svoju decu vode na Drinu, koji rone. Ovde su, mislim, ja sam stvarno, kad sam ovde, ja sam presrećen. Moramo da se zbližimo i zbratimimo. Evo, jedna ekipa, odakle je? Da čujemo. Mi smo iz Novih Banovaca, pozdrav za naše selo, lepše od Pariza. Da li je sve pod kontrolom? Kako teče regata? Sve je u najbolje vreme za sada. Nadamo se da će tako i biti. Šta vi nadzirete sve? Koji je vaš zadatak danas? Mnogo je, kompleksni su zadaci danas.